Filip je četvrti po redu rafting, ima dosta mladih. Kakva je naša poruka? Naša poruka, eto, mogli su da dođu još njih, šta da radimo, vreme je tako, evo, malo kiša rominja, ali nema veze, mi smo entuzijasti, puni energije i eto, potrudit ćemo se da i ovaj rafting prođe u najbolje moguće red. Volimo zdravlje, volimo ekologiju, volimo Nišavu, Pirot. Tako je, tako je. Evo, trudimo se da i svake godine, kao i ove, učinimo ovo leto što zabavnijem, posle one božićne škole, mislim da je ovo jedna prava manifestacija, jeste da traji par sati, ali dole kod Velikog mosta bit će jedno kupljenje, riblja čorba, prilika da se to mladi druži i su oni koji vole prirodu. I da čuvamo Nišavu u svakom slučaju. Upravo tako, upravo tako. Da, hvala, srećno.